Vučković Milan. Ajde šampione. Da bude dobro nešto. Daj, šta kada? 20. 20. To se mene tiče. To se nas tiče, možemo mi u Vladovinu. Da mi rodiš čerku sina, da o nama priča selo. Da ne vidimo prašinu kad se Evo viš 9, 10. Slobodno. Do 20 imamo sve zauzeti. Alo, Bato! Kako ste? Štovanje? Dobro je, vi? Baka me učila, morao sam. Pa jeste li vi što je uradio? Loše, ništa. Nema ništa. Pogledaj ovo. Nije bilo da loše mušli fokus. Genetika i to se uvijek pokaže. Došao sam samo da podržim ovu manifestaciju. Hvala ti, hvala.